A tu je bila klupa? Tako je. A? Tako je u tim ankerima. A gde je sad klupa? Prvo je ta klupa teška, to taj kamen te ploče su... A to je ta klupa dignuta tamo? To je bačena tamo. A to je ovdje. Samo vi sedite, sedite, samo i uživajte. A šta im je to trebalo, nije mi jasno. A ovo drugo je ovde izvađeno? I to je bilo tamo. A i to je bilo tamo? Teško, a? To je mnogo, mnogo jače od nas. To je pretešno. Ne, verovatno.